Pitali su me, da li veruješ u Bagremov cvet? I ja sam rekao, verujem. Pitali su me, da li veruješ u Bagremov list? I ja sam rekao, verujem. A pitali su me, da li veruješ u Bagremovu granu? I ja sam opet rekao, verujem. A oni su mi onda rekli, ti si pčela, jelen i ptica.